Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ću pričati o piratskim i okupljenim igricama. Naravno, svi znamo da su okupljene igrice bolje, međutim to mišljenje mi je promijenila igrica Red Dead Redemption 2. Da me ne shvatite pogrešno, igrica je brutalna, to mi je jedna od omiljenih igrica trenutno, ali svi znamo da kada je izašla da je imala velike probleme. Ja sam srećom mogao da igram odmah, tako da nisam imao tih problema pri pokretanju, ali mnogi su imali. A u današnjem klipu ću vam pričam da li vredi kupovati igrice. Ja sam pre godinu i nešto dana kupio prvi put igricu, to je bila GTA 5 igrica. Do tada ja sam koristio torrente konstantno i to mi je jedno vreme čak bilo normalno, što je najgore. I sjećam se da je izašao jedan klip gdje je Cile objašnjavao to nešto piratski vs original igrice i spomenuo je u tom klipu da je to zapravo krađa. I on je tu totalno u pravu, dakle jednostavno kad ne platiš nešto a koristiš, šta je drugo ako nije krađa, jeli? I od tog dana, kad god sam, pošto ja tada nisam imao pare da kupujem igrice, jeli, svaki put kad sam došao do tela da skinem neku igricu, da kliknem download, meni je taj klip prošao kroz glavu. Prošlo je dosta vremena od tog klipa kad sam odgledao i ko što kažem, svaki put sam se sjećao tog klipa i kad sam skupio pare, ja sam mogao i ranije da skupim, ali jeli ono, nije mi to bio prioritet, kad sam skupio pare rešio sam, ajde kupit ću prvi put igricu i to je bila GTA 5 ko što sam rekao. I ja sam skupio pare i dolazim do majke i onako pitam jel mogu da kupim igricu, a ona je znači legenda jedna, recimo kad sam kupovao Red Dead Redemption 2 ja pitam jel mogu da kupim igricu pošto nije malo para, jeli, ono da uzmi šta ti treba, tako da bukvalno je bila slična situacija i tada. Rekla mi da kupim igricu, ja sam prvi put tad kupio jednostavno osjećaj kada vi vidite da vam igrica ne krešuje, da ne trebate da tražite krekove, da vam radi online normalno, da ne morate da igrate na krekovanim serverima. Jednostavno imate puno iskustva igrice, to je jedan nevjerovatno dobar osjećaj. Naravno, ja nisam neko ko tek tako kupuje igrice. Pre svake kupovine dobro razmislim da li mogu da provedem dosta vremena u toj igrici, da li ima online kad završim story mode da mogu da igram. I naravno nisam budala da kupujem igricu po punoj ceni, recimo na Steamu kad na Instant Gamingu recimo imam za igricu od 30 eura imam za 10 eura ovamo, tako da jeste naravno da ne mogu da je aktiviram na Steamu, zapravo mogu ako je predviđena za Steam, ali recimo aktiviram na Originu, na Uplayu, tako da ono, nije mi teško da napravim nalog, pošto sad već za sve imam nalog i jednostavno samo aktiviram tamo gdje kupim igricu. E sad, prednosti piratskih igrica. Bukvalno imaju samo jednu prednost, a to je što su besplatne. Ostalo ništa nije dobro kod njih. U svakom trenutku može da se desi da crashuje igrica, naravno to može da se desi sa original igricama, ali je dosta manja šansa. Onda nikad niste sigurni šta zapravo skidate u vaš računar. Recimo kad skinete igricu možete da skinete i neki virus sa njom, jeli? Dok kod original igrice jedina mana je zapravo prednost piratske igrice. A to je zapravo što morate da platite samu igricu. Ostalo kad platite igricu to je najgori deo, jeli? Imate potpuno iskustvo nad igricom, znači iako imate neki problem tu je support, rešite odmah. Mnogi me pitaju zašto kupuješ igrice? Jednostavno zato što volim. Neko voli da ima dobar duks, neko voli da ima dobre patike, ja recimo volim da kupim dobru igricu. I na kraju, da li je kupovina istih dobra? Naravno da jeste. Svako ko ima financije preporučujem mu da ukoliko voli igrice da ih kupi. Imaće potpuno iskustvo, neće morati da brine ni o čemu, jednostavno ostaje samo da uživa u igrici. Dok ako neko nema, šta da se radi, imaće kad tada, recimo ja pre nekoliko godina nisam, na kraj pameti mi nije bilo da ću ja zapravo da kupujem igrice, pa eto, posle par godina se desilo i to. Tako da to je bilo to što se tiče ove epizode, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste obavezno ostavite like, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!